ne postoje redovni sastanci, tipa da je to određen termin, ne znam, u toku, ne znam, nedelje ili u toku meseca, tog i tog datuma. Ne. Nego u zavisnosti od aktivnosti, od nivoa aktivnosti, mi se tako i sastajemo. Kad je aktivnost neophodna da bude malo veća, naravno, i tih sastanaka je mnogo više. Evo, recimo, pomenuo sam onu jednu od najvećih aktivnosti kada je organizacija turnira u Tanasku Rajić u pitanju, onda se sastajemo u toku nedelje, maltene svaki drugi dan, da vidimo dokle smo i šta smo uradili, kako pre turnira, tako za vreme, pa i posle. Dakle, to traje. E, kada nije, kada je neka redovna, normalna aktivnost, onda se povremeno vidimo, naravno u zavisnosti od situacije i od nekog zahteva, molbi i tako dalje, vidimo se mi, ne možda kompletan savet mesne zajednice, vidimo se nas par ljudi u zavisnosti od potreba i tako, nema problema u samom savetu, oko toga nemamo problema u komunikaciji, generalno se jako lepo slažemo svi i u savetu mesne zajednice i sad, generalna ocena, znate šta, sigurno će, verovatno, neko može da kaže, to može bolje, ja verujem i bilo bi i neskromno i netačno da kažem da je sve to funkcioniše savršeno, to imam posla, ništa ne funkcioniše savršeno na ovom svetu, pa ne funkcioniše ni ovde sve savršeno, ali generalno su, ja mislim, i ljudi zadovoljni, a i mi. Sad, mogućnosti. Moram opet da pomenem, imamo izvanrednu saradnju sa gradskom upravom u oba pravca. Ne sad, od uvek smo imali smo i kad ja nisam bio član saveta. Znači, pošto znam iz drugih izvora, od uvek je ta saradnja bila dobra. Naravno, u skladu sa njihovim mogućnostima, odnosno mogućnostima gradske uprave. Mi smo prezadovoljni našom infrastrukturom. Mesna zajednica Tanasko Rajić ima maltene 90% ulice koje su sa novim ili relativno novim asfaltom. Zelene površine su, pomenuo sam, uređene onoliko koliko nam to mogućnosti dozvoljavaju. Ima tu problema, problem koji smo povukli i inspekciji prijavili u nekim. Nažalost, imamo i mi ovde nekih nesavesnih građana, naših komšija koji svoje automobile parkiraju na zelenim površinama. To mi nemamo te ingerencije da, mislim, ja ili savet mesne zajednice da rešimo, možemo da prijavimo inspekciji, da naravno inspekcija u skladu sa svojim opet ingerencijama reši problem. To je problem, ja verujem, ne samo ovde, to je problem u celom gradu. Da. Ljudi, nažalost, ima i nesavisnih ljudi, razgovorom negde to uspemo, negde ne može razgovorom, nego mora da je to reaguje i neke institucije poput komunalne inspekcije. I kažem vam, tako, po meni, ne, po mom skromnom mišljenju i mišljenju ljudi koji su sa mnom u kontaktu, to sve teče prilično dobro, da ne kažem odlično. Naravno, ima tu još dosta toga što bi trebalo da se uradi, ali svedoci smo da vreme nije lako i da i sredstava i mogućnosti nema toliko koliko bi svi mi hteli.